Mi crven je ubio brata. Došao da me vidi. Da me ponizi. Imao sam ga na nišanu taj dan. Ali sam spustio cev. Zajebao sam se. Nisam trebao. I neću tu grešku da napravim još jednom. Da znaš. Jer da to tad nisam uradio, sve bi ovo bilo jednostavnije i mnogo, mnogo lakše.